Talenat za sport sam po sebi nije dovoljan ako se ne nadograđuje i usavršava treninzima i ako voljni momenat nije dovoljno jak. Ako vam je talenat sputan nizom životnih okolnosti, onda je potrebno mnogo više rada i truda da se dođe do vrhunskih rezultata. Paraolimpijci su naš ponos, sportisti od kojih se uči koliko su upornost, vera u sebe i vera u druge bitni i kako se dolazi do uspeha. Oni nas ne uče samo kako se odnosi prema sportu, već kako treba gledati na život. Zlatne, srebrne i bronzane medalje su kruna uspeha, radost koju sportisti dele sa nama i ispunjavaju nas ponosom što možemo reći oni su naši. Sve medalje ipak na kraju završe u statistici. Nama je mnogo važnije da njihova imena ostaju zapisana u našim srcima i da su to naši sportisti, naši heroji.